Momci o kojima ćemo pričati narednih minuta nemaju standardne dimenzije. Marcello, mamma mia, ali može da se muva tu nešto? Znači, ne radimo bukvalno ništa. Ja sam se zbunila čim sam čula ovo Marcello. Ne znam. Pa, da, da. Da li je bitno da smo u kondiciji? Pošto su ovi svi mlađi po 20 godina od mene, moram da se služim tim trikovima. Nemaju standardne dimenzije. A došli ste ovde da uživate. Gde se zadovoljavaju svi na gore. Pa pozivam, znači, sve žene, a pogotovo žene. Oni su obarači. Jeste. Žena. Od nekoliko sekundi do možda 2 minuta najviše. To su profesionalci gde su nijanse jako male. I sad kako je tebe da pobedim? Uglavnom se to završava za neki desetak sekundi, neki put za sekundu. Što se tiče žena, je li treba neke posebne predispozicije ili... Pa, da. Pa, pazi mene, što sam se, skoro sam se oživela. Nakon toga će dobiti neki novi smisao života. Izgledaju da se smrzneš i na plus 30. Marcello, snaga im služi samo za jednu stvar. Na gore. Jesi ti iz Italije? Naravno, da. Ja sad ne mogu da odolim, zaista. Znači, ne smete da me navučete ovako. Dobro. Niti ja vas ovako. Marcello! I drago mi je da ima sluha da pokrije, na neki način da podrži u stvari. Ako ti pokažem jednu posebnu tehniku. Navlačite na sebe. Na gore. Šalim se. Ali tehnika je primarna, koliko god to čudno delovalo. Odlučujuća je bila tehnika. Da što dublje uvate. I obično se upada ispod stola, penjete se na sto i upadate ispod stola. Klizi i to bi bilo to. Jasno. A ja sad ne mogu da odolim, zaista. Neko preporučuje da se tu što niže hvata. Kažu da treba što niže. Zato što se uradi na određen način, gde se zadovoljavaju svi. Mnogi se raspituju, to sam imala prilike pre neki dan da pročitam na mnogim forumima, šta treba da se radi, koja noga može da bude na podlozi, koja ne. Jeste, bitno je da na početku bar jedna noga bude na podu. Evo, Dušica se preporučuje, zato se skinula ovu minimu. Ja vežbam i čekam trenutak da se prijavim. Nakon toga možete obe noge da podignete na neki način. Nisam mogla da verujem, sad znamo šta ćemo da vežbamo. Tako je. Vi ćete nam i reći posle da li je bitna tehnika ili snaga. Jeste, sve je bitno. Odlučujuća je bila tehnika. Neverovatno, nemoj da se šališ. Mogla bi, mogla bi. Za kraj da nam kažete kako mi možemo da vas nadjačamo i oborimo. Možete. Evo kada je, a naša, zašto se nismo uključili u tu priču ako ste vi sportisti već? Ovaj put ćemo izbeći devojke. Mi ćemo za sada dođemo da vidimo te momke žestoke, obarače ruku. Nažalost, obara se, opa, uže, izbori na kraju dva dana. Obarali dane. Da. Super je prošlo, pozitivne reakcije svuda.